Vazduh u Valjevu je prekomerno zagađen i sadrži teške metale. Prema izveštaju Agencije za zaštitu životne sredine za prošlu godinu, vazduh u Valjevu je svrstan u treću kategoriju. Ovaj dugogodišnji problem sa zagađenjem još uvijek nije rešen, a koliko je izražen, građani najbolje osjećaju po podnevnim časovima tokom grejne sezone. U visinskim zonama grada problem je još izraženiji. Brojni su zdravstveni problemi sa respiratornim organima koji građani osjećaju kao posledicu velikog zagađenja. Na ove alarmantne podatke ukazao je predsednik Saveta za zdravlje dr. Zoran Živković. Na teritorijama gradova Valjevo, Kragujevac, Sremska Mitrovica, tokom 2015. godine vazduh je bio treće kategorije, dakle prekomerno zagađen vazduh, usled prekoračenih tolerantnih vrednosti koncentracije suspendovanih čestica. Sve to ne bi bilo toliko upadljivo da te suspendovane čestice nisu sadržale teške metale, u prvom redu olovo, kadmiju, nikal i arsen, a merenja su urađene na osnovu 119 uzoraka uzorkovanih materijala, dakle sasvim dovoljno merenja tokom cijele protekle godine, po kojima je izvedena ovakva konstatacija. Ovaj izveštaj dr. Žijeković je podneo u okviru rasprave gradskih većnika o planu kvaliteta vazduha. Kao jedan od uzroka zagađenja istaknuta su individualna ložišta. Mi imamo, činjen, imamo fakat i činjenicu da se veliki deo građana ne želi da preključi na to planu i ne želi da, iako ima mogućnost, ne želi da bude deo tog koncepta, a isti ti ljudi su izvor posle ovakvih problema kakvi se sada dešavaju, to je grejanje na ugalj, posebno na ugalj, to je posebno veliki problem, to fosilno gorivo posebno zagađuje životnu kolinu, a ugalj koji mi, nažalost, ovde koristimo je vrlo nekvalitetan i vrlo Vrlo, kvalitet, vrlo sumnjiv po svom, po svom, po svom, svom kvalitetu. E, tako da nam daje to za pravo da grad u budućnosti donese određene mere. Naravno, prevaskodno moramo omogućiti da priključenje na to planu bude u skladu sa mogućnostima, finanskim mogućnostima građana i sa njihovim dosadašnjim izdvajanjima za gorivo koji koriste u kućama. I to je broj jedan. Broj dva, da se ozbiljno misli o promeni goriva u samoj to plani, da se mazut eliminiše što pre i što kraćem vremenskom periodu. I treća stvar je da se moraju e, građani isto tako a, na neki način alarmirati i da se što više njih priključi na to plan. E, mi imamo tu niz problema vezani s posebno prostor petog puka gde su male, gde su zgrade stare i po 50-60 godina, koriste se pećina drva i tu dolazi svaki godine do 6-7 požara imamo u tim objektima jer jednostavno se koriste neadekvatni uslovi su, da ne pričamo o kvalitetu zgrade. Uglavnom, ovo mora biti i na razlog da grad razlogi u tome kako da građane stimuliše da se oni pothitno i u što većem broju priključeni na planu. Jer bez toga grad će biti ovakav kakav jeste, a to je da ćemo, ja mislim da je već ta, ta faza prošla, da bi uveče morali da koristimo, on tako zane gaze, to Guzenović bolje zna, na koji način se štiti od tog vazduha, ali mislim da je ovo baš, baš stanje vrlo agravno. I ustanove u gradu nisu priključene sve na to planu. Ali moramo da sagledamo prevas, prevashodno ustanove i to ne ustanove koje su se finansiraju iz grada i republičke ustanove. Da se uradi jedna analiza šta to to plana nudi njima za koliko ih košta grejanje, a koliko ih košta u toj sobstvenoj režiji korišćenjem drugih goriva koliko ja znam, a mislim da je danas tako, Zorice, da opština plaća školama grejanje. Znači, a to nam je prvi efekat, to nam je jedan przinski efekat koji mi možemo da uradimo. Jer svaka škola ima po hiljadu, dve hiljade, tri hiljade kvadrata, smanjit ćemo, znači, ostali deo goriva. Ja ne znam da li postoji mogućnost, ali skoro da postoji mogućnost da se sve škole priključe na to plan. Znači, ne možemo tu sad vršiti daje kalkulisanje. Drugo, razorazne zgrade koje postoje u gradu, znači, mora se i njima naložiti da mere kvalitet svog vazduha, koje to gorivo koriste. Znači, mi se sad nalazimo svi na jednom zajedničkom zadatku. Znači, sve načine imamo, sve modele, metode treba da koristimo, a realne da vidimo kako možemo da substojišemo, odnosno da što veći broj kotlanica u gradu eliminišemo da bi sistem daljinskog grejanja zažive u što većem broju, jer koliko ja znam, kapaciteta u toplani ima dosta za povećanje grejanja. U planu kvaliteta vazduha posebno se govori o posledicama koje zagađenje izaziva po zdravlju čoveka. Kada je u pitanju ovaj Savet za zdravstvo, Skupštinski Savet za zdravstvo, ako možete da izvedete jednu analizu o procentu porasta bolesti respiratornih organa, kao i u procentu porasta malignih bolesti respiratornih organa u zadnjih deset godina i uporedite sa onim gradovima za koje ste se izjasnili da imaju bolji e, nivo kvaliteta vazduha, odnosno imaju smanjenu zagađenost i smanjeno aerozagađenost. To bi bilo dobar argument za neke predloge koje su već Dragan Jeremić i Gora Radovičić izneli i svakako jedan od prioritetnih zadataka kada je zašta zdravlja u pitanju.